U Americi ste brzo ostvarili američki san, ušli ste u svet visokih tehnologija, nešto po čemu Amerika je na vrhu sveta. Jeste imali cilj? Šta ćete da uradite u Americi? Ne, ja sam radio, svaki posao koji sam radio, radio sam apsolutno savjesno. 1960. godine ja sam bio počeo malu štampariju i preko jednog trgovačkog putnika doznam da dve ogromne avionske kompanije, proizvođači ovih vojnih Phantom aviona koje su na Long Islandu, napravili su školu, univerzitet, gdje inženjeri postaju naučnici. Ko je pozadi te škole? Politehnički institut iz Brooklyna. I ovaj meni kaže, znaš, njima treba čovjek koji će teze tih profesora koje oni naprave, ko će te teze moći da odštampa. Ovaj je bio prodavac štamparskih mašina. Ja sam jako dobro poznao te mašine i on kaže, znaš šta, you are fitting in there. I odem ja i podnesem molbu i primem. Međutim, ja još nisam bio državljan, još nisam imao, jedva sam sricao engleski jezik. Oni su mene primili i u tim danima meni se napunilo 5 godina, nije bilo čak ni 5 godina. Od dolaska u Ameriku. I dobijem državljanstvo. Sa državljanstvom dobijam, to se zove clearance, pravo da mogu da radim na vojnim poslovima, u vojnim institucijama, tamo gdje može samo građanin Amerike. I ja dobijem to zaposlenje i tu sam radio u štampari. Kada profesor napravi teze, ja mislim da se to kaže, Vi ste te teze, nova naučna dostignuća štampali, umnožavali. Jedan profesor napravio 400 stranica, jedan tipičan, sećam se, a to treba, sekretarica donela meni. I kada ona preda meni, ja se moram zatvoriti da ne može niko da dođe da pročita jednu jedinu. Radili su na oklopu ovoga aviona koji je srušen u Šimanovcima. Nevidljivo. Jeste. Znači, već tada je nevidljivi avion. Taj je potrošio milijarde. I mi smo tada, ja kad kažem mi, ja sam sa njima radio, oklop toga aviona da može da zaobiđe radar. I taj profesor je napravio 400 i nešto stranica crteža, ovo, ono. Od toga treba napraviti 4 knjige. Jedna ide njemu, jedna univerzitetu, jedna u kongres i jedna u senat. I kad je meni sekretarica predala posle podne u 4 sata, kaže, sutra u 10 sati vojni avion stiže ovde kapetan koji će doći da to nosi, a ja sam sve što pokvari mašina morao sam metati u jedan sanduk, gde je kapetan iz vazduhoplovstva imao jedan katanac, ja sam imao drugi, on ne može bez mene, niti ja bez njega. I to kad on dođe i pregleda to, spalimo, je toliko je to poverljivo bilo. To su najveće državne tajne, najveća tehnološka, naučna otkrića i to nije moglo svako da dođe do toga. Slušaj, radio sam sa nekim, zvao se Stanley, on je radio, mešao kompoziciju, one pločice koje će ići na avion. I nikad neću zaboraviti, prosao, i kad se to ohladi, ne možeš ga skinuti, moraš klesati da ga skineš. I ja radim to i dekan univerziteta dolazi i kroz staklo
gleda šta ja radim, a ja mislim se, ja, šta će mi on sada, ne smijem jedan sekund da to sutra u 10 sati ovaj dolazi, mora biti gotovo da ide. Jer kongres treba da odobri budžet, ako ne donese. Sljedeća sedmica kongresa, mjesec dana, kad bilo, ja radim, on gleda. Posle dva ili tri dana dolazi njegova sekretarica, mister Silak, doktor Giordano, would like to see you. U, što će sad biti? Taman sam se snašao tu sa intelektualcima. Učiš engleski jezik, učiš engleski, učiš trigonometriju koju ja nisam znao. Najveća tehnička dostignuća su vam tu koje vi preštampavate. Ali čoveče, znaš šta je? Svet je tu, a ti tele. Doslovno, razumeš, jer ja to nisam. I ja sam, oni profesori su dane sa mnom provodili oko jedne reči, reciprocating, zapamtio sam tu reč, to znači rad. Profesor meni izgovara reciprocating, a ja ne mogu, ne znam da izgovorim to. Ali samo da su mali detalji. A sa tim ljudima nikada se nije čula ružna reč. Nikada. A jeste vi znali da se pred vašim očima, da vi preštampavate budućnost čovečanstva, nove tehničke pronalaske? Ja sam u tom svome rastrgan bio. Radiš 8 sati, 7 sati. Posle toga 4 sata studije sa profesorima. Vi možete misliti, ja od 4 pa da uveče do 10 sati oni sa mnom, ja moram da učim. Da bi nešto za sebe. Sutra dan moraš raditi sa ti. Mi smo imali takva uređenja, radionice, na univerzitetu, sve nam je stajalo. Kad sam to završio i da, kad sam došao kod dekana, on meni kaže, znaš, kaže, ja vidim ti si veoma agilan, znaš, kaže, ovdje košta školovanje $18,000 godišnje, to je 60. godine, $18,000 godišnje, kaže, tebe nešto, pošto si službenik univerziteta, tebe neće košti, kaže, izaberi šta hoćeš. Ja onako na brzinu idem ja, mechanical designer, a pojma nisam. Jesi znaju šta to znači? Relativno iz literatura. Iz komuniciranja sa ljudima. Komuniciranja. Tu je bilo, te dve kompanije, 50.000 radnika, 5.000 inženjera koji su radili. Oni su radili odbrana Amerike. Tu sam čuo i Teslino postrojenja na Long Islandu, što je radio da zaštiti Ameriku. Tek sam od zraci smrti. Da! I ajde, ja se upiram. Ovo, ja se pokajao. Kad ću da učim? Još tek sričem engleski. Ne znaš. Da čitaš, moram da pitam, what is this word? Razumeš me, ne znaš. Kod kuće, porodica, ja sam, kako da ti kažem, bio sam pod stresom, ali uvek sam se snalazio. Ko neka mačka sa 9 života, baciš me, uvek pa i snalazio sam se. Posle 3 godine ja sam napustio, taj isti čovjek koji mi je našao to zaposlenje, hteo je da idem u industriju, da radim za njegovu kompaniju. To je najnesrećniji dan u mom životu da sam napustio Paletečki. Da sam ostao još 2 godine, mogao sam otići za profesora. Međutim, situacija se promenula i ja, kad sam ja osetio da ovde gledam i da to mogu da prenesem na papir,
Ja kad sam otišao, dobio sam mnogo veću platu nego li na univerzitetu, onda sam ja otišao sam za sebe da počnem. Prvi produkt koga smo radili u toj firmi, to je bila firma koja je pravila štamparske mašine. Kodak iz Syracuse, iz New Yorka, su došli kod nas. Ako se sećate, one žute koverte, ja ne znam da li je to ovde bilo... Ne, poznate su Kodakove koverte, a vi ste to pravili mašinu koja je to štampala. Pravili smo mašinu, ubacivač u offsetnu mašinu, da mašina to štampa. I Kodak je tražio od nas da napravimo za offsetnu mašinu koja može da te koverte ubacu. Inače, sve mašine, to je mali koverat. Mi smo napravili smo četiri mašine i mene kao najmlađega u inženjerskom odeljenju, da ja idem to da instaliram kod Kodaka. Od četiri ja sam instalirao tri. Međutim, radeći to, ja sam u industriji znao da jedna druga ofsetna mašina je mnogo popularnija od ove. Tako da sam ja tu napravio taj ubacivač koverata u ofsetnu mašinu i sa time povećao proizvodnju koverata bez ikakvog gubitka četiri puta. Onaj koji je recimo mogao da odštampa 10.000 za dan, mojim sistemom je mogao da odštampa 40-50.000 komada na dan. Eto, tu je moj prvi početak i odatle sam počeo da razvijam ubacivanje koverata u ofsetne mašine. Kako je vreme prolazilo? 1975. godine mome zetu, Kiki Dediću, umro je otac ovde. Kika nije imao državljanstvo američko i nije mogao da napusti, a još je bio uvek pod vojnom obavezom u Jugoslaviji. Onda sam ja išao na sahranu njegovog oca. To je prvi put da ste se vratili? Prvi put, 75. godine, tu sam bio, video sam. Naime, ona nostalgija ponovo se je vratila. A koliko se Jugoslavije i Beograd promenio za tih 20 godina? Ne mnogo, ali mentalitet čoveka se je promenio. Ona katastrofalna promena koja je bila. Država se brine za sve i svi rade za državu. Mi smo tamo naučili, niko ti ne duguje ništa, moraš sam sve za sebe. Ovde svaki ima zaposlenje, imaš obezbeđeno sve. Vi ste tada dobijali od Amerike godišnje, Tito je dobio 40 milijardi dolara. Jer ste vi bili ona zona. Most između istoka i zapada, mezimče hladnog rata. Eto. Tito komunizam je bio super, samo dok je imao neko da ga izdržava. Kako je Amerika odlučila da finansira Titov komunizam? I znate šta je? To je ipak jedna tajna, međutim, ti vrhovi znaju. Kad je Churchill proglasio gvozdenu zavesu, od tada je istok i zapad su stupili u jedan hladni rat. Znate, da ne ulazim ja u te... Nemačka je pozadi toga. Nemačka je izgubila rat, Nemačka je dobila rat. Vi da znate, kad sam ja doznao da United States Steel je financirao Hitlera, da su te ogromne korporacije financirale Hitlera, da to je posebna tema, o tome možemo nekada privatno da razgovaramo, ali zakulisni svet koji vlada svetom. Amerika je
zemlja, sila 240.000 američkih mornara i vojnika je po morima sveta. Čuvaju svet. Amerika dnevno troši milijarde. Nemačka ne troši ni na što nego na razvoj. Japan ne troši ni na što nego na razvoj. Rusija danas, ja sam veoma srećan da je Rusija ono što jeste i da Rusija može da parira Americi. Jer Rusija se oslobodila jarma kojega je bio, nažalost, ja kažem jaram, znate, komunizam ima svoje dobre, ima svoje pozitivne, svoje negativne stvari, strane, ali Rusija se oslobodila toga i Rusija je krenula veoma dobrim putem. Amerikanci često imaju emisije na televiziji, ne znam kako se zove, ali oni tvrde da Rusija je krenula dobrim putem. Kako ste se našli u vrtogu ove najnovije jugoslovenske krize kad ste u pratnji kongresmena Mudija koji je došao da testira Slobodana Miloševića, došli u Beograd? Znate šta je? Srpska zajednica u Čikagu. Kad je Mudi trebao da dođe u posetu ovde, kad je rat ovde buktao, zovu mene i kaže, gospodin Selak, mi smo vas izabrali da budete u pratnji Mudije. Ja se iznenadio, mislim, kaže me mome sinu, mojim čerkama, moj sin meni kaže, ba šta ćeš ti za? A na jedan put on kaže meni, pa kaže, slušaj, ide. Tako da sam ja došao ovde, ja mislim da je to bilo 92. u pratnji Mudija. Mi smo posetili, prvo što smo posetili, bio je Perko, onaj nadbiskup katolički ovde u Beogradu. Ono što sam čuo i video kod njega, znate, smučio mi se život. Mi došli kod njega, ja, još dva, jedan inženjer iz Pittsburgha i jedan iz Čikaga i Mudijev bodyguard. I kod Perka odmah da piju rakiju i znate šta Perko kaže? Znate, armija je, to je, a kad se armija sruši, sve će biti drugčije. Mi moramo jugoslovensku armiju razbiti. Ja njega slušam i on to govori Mudiju i prevodilac to prevode. Ništa, kad smo izašli od njega, Mudi i mene pogleda, kaže, ti čuo što ovaj kaže? Rekao, jasno. Onda smo išli u manastir ode gore, bile su izbeglice tu u Rakovici. To smo posetili, onda smo išli u Patrijaršiju. Onda smo išli kod muslimanskog muftije, onaj visoka, onaj... Jusuf Smahić. Jeste. Onda smo išli smo u Vukovar, da vidimo Vukovar preko Šida. U Vukovaru sam se našao sa mojim prijateljima. Vukovar je tada bio ruševina. Onda smo išli u Dalj. U Dalju je bila Arkanova komanda i tamo sam se sreo sa jednim vladikom koji mi je kazao, kaže, ja ne pravim razlike ako se Srbi oženi Hrvaticom, ja njih ne teram da se ona prekrsti, kaže, jer smo mi svi hrišćani, kaže, to je, kaže, ludorija. I mi idemo, Arkan je postavio počasnu gardu i mi prolazimo i ja idem. Dana kad smo napustili Beograd bio vrućina, a ono počeo sneg tamo padati. A hladno, ljudi mi, jer nisam ponovno ništa. I idemo, ja gledam CBS, ja kažem ovo ne valja, ovo je američka CBS. Znaš što znači CBS? Televizija, znam.
Columbia Broadcasting System. Ja kažem, ovo neće biti dobro. Dok ja tako razmišljam, vratili smo se u Beograd, sutra dan Mudi je trebao da se nađe sa Franjom Tuđmanom. Franja Tuđman kaže, ne, vi ste bili kod Arkana. Arkan im je bio naj. I pregovor, za pregovorom, ja sam se prehladio i bio sam u hotelu, međutim, stalno sam bio u dodir, onaj Zimmerman, onaj američki ambasador. Svinja neka mi oprosti ljudi, umro je. On je intervenisao i nekako se to sredilo da je Mudi posjetio Franju Tuđmana. Mi smo tada razgovarali, ja sam bio kod Miloševića. I kako izgledao razgovor sa Miloševićem? Veoma inteligentno, na visini. Istina, Milošević, evo, pred njim je uvijek ovako bilo viskija. Mi pijemo orange juice, on pije viski. Ali veoma inteligentan bio. Veoma inteligentan, lep. Ali vi ste ga nešto pitali zbog čega su mu se uši zacrvenele? Jao, čoveče. Istina, znaš, on razgovara sa Mudijem. Mudi sedi ovde, ja sam sedio tu. Mudi je pratilac ovde, a Milošević je bio tu. I kad je Mudi malo uzeo predaha, ja kažem na engleskom, Milošević, gospodine predsjedniče, šta ja kao biznismen u Americi da kažem mojim prijateljima kad me pitaju ko je Slobodan Milošević? Je li to prerošeni komunista, demokrata? On je ovako pocrvenio i veoma biranim rečima, ja nisam političar. Ja sam ekonomista, ja sam završio ekonomiju u New Yorku, ja sam bankar. I nekoliko lepih, onda je Mudi preuzao. Kad smo izlazili, Mudi mene uhvati me ovako, kaže, oteo si mi reči iz mojih usta. Kako da vam kažem, eto, upao sam u taj i pokušao sam da radim. Sada mogu da kažem što nisam mogao da kažem. Da sam radio da jugoslovenska vlada dobije ulaz kod Lee Hamiltona, koji je bio... Predsjednik spoljnopolitičkog odbora. Jeste. Ja sam, ali to je sve trebalo platiti, lobi se nigde ne dobija. A mi smo naivno očekivali da istina o Srbima može da pobedi za džabe, a svi narodi iz okruženja su tu istinu na vreme kupili. Nažalost, ja sam imao direktan telefon u Miloševićevu kancelariju. Dok sam ja plaćao, sve je bilo u redu. Ja kad sam uložio 30.000 dolara i onda je trebalo da preuzmu Beograd. Neko je odgovorio sa telefonu, ne me sećam se imena, počinje sa Č. Nisu se javili. Mudi zove, kaže, Martin, what is it? Ja kažem, čekam. A, izgleda mi da ti nećeš. I na tome se završilo. Da smo, a bili smo, ušli u kancelar, ja sam se rukovao sa Lee Hamiltonom. Možete vi misliti, jedan mali selak, beznačajna ličnost, ali probio sam. Šiptari su lobije dobili, pobedili Srbiju. A svi su pobedili Srbiju. Kako je stvorena crna legenda o Srbima u Americi? Ana Mampur, njene slike, ona je svet ubedila da smo mi siledžije, da smo ubice. Jedan moment, neki
Goldstein, književnik, pisac. Njegova knjiga mi došla u ruke i ja nađem stranica, jedna o Srbima, i on nas slika kao ubice i sileđije. I ja ne budem len, nego dobijem njegov telefon. Nikad u životu čovjeka znao nisam. Jedno sam znao Clifford Goldstein, veoma popularna ličnost. Jevrejim prešao u hrišćanstvo, veoma popularna ličnost. Ja njega zovem, ko je tebi kazao o Srbima? Pa kaže, slušaj, štampa. Kažem, jel ti znaš s kime razgovaraš? Pa kaže, ti znaš da sam ja Srbim. Ja, moja žena meni rekla, nemoj da ulaziš, to su stvari, to ti ne znaš. Danas smo mi najbolji prijatelji, danas on od Srbima, daću vam knjigu, on citira nekoga Simića, našega književnika. Kaže, ja sam uradio to, on je danas moj najbolji, najbolji prijatelj. Međutim, propaganda iz Zagreba. Iz Sarajeva, iz Prištine, iz svih centara. Molim vas, čovjek pravio je krovove u New Yorku, pokrivo krovove, ali je ušao u taj lobby. I oni su skupili hiljade i milijone dolara za lobby Šiptara. Ja ne kažem da to je njihovo, oni su uspeli to. I mi smo mogli uspeti. Međutim, Milošević je govorio da će istina o Srbima pobediti kad tad, makar kad bude sve već izgubljeno i kad nas više ne bude. Na žalost, tako se to desilo. Na žalost, mi smo krivi za to. Ono što ja Srbima govorim u Čikagu, pokušavam da kažem, dosta je bilo lupanja, ogovaranja, pljuvanja, bacanja kamenja jedan na drugoga. Ljudi, podignite se malo više. Mi smo svi isto. Ako vidiš da je tvoj prijatelj napreduje, nemoj da zavidiš. Kod nas je, nažalost, zavist, mržnja. Da li su Srbi vama oprostili uspeh u Americi? Vi imate 17 tehničkih pronalazaka, ušli ste u svet visokih tehnologija, radite sa najmoćnijom kompanijom sveta, Hewlett and Packard. Vi ste američki milioner, ostvarenje da, američkog sna. Pazite, to je malo preuveličano. Ja sam ono što jesam. A istina, mene zovu u Čikagu srpska majka. Mi smo, moja firma je zaposlila do sada preko 300 Srba. Sad radi oko 28 kod nas. Ali kada su dolazili iz Hercegovine, iz Bosne, iz Krajine, mi smo ih primali. Čovjeku prva pomoć je najveća pomoć. Mi smo to uradili. Mi danas, moj sin, kad dođe neki Srbin, ja on neću više, svađaju se. Ružne reči govore jedan drugom. Kod nas imamo i Hrvata i Srbe, imali smo i muslimane. Razumeš, nema razlike. Šta radi vaša kompanija sad? Mi pravimo inkjet štampač. Šta je inkjet štampač? Najnovi, to je Hewlett Packard prvi. Vi imate mali štampač koji može da ti odštampa sliku. Mi smo napravili štampač koji radi komercijalno 64 lista u minutu. Je li to A4? A4. Ispada kao, to je Kodak nekada slike pravi. Eto, mi to pravimo. Razni modeli ima za razne upotrebe. Mi to radimo. Imamo preko 36
različitih modela. Naš distributor je Pitney Bowes, milijardska kompanija, milijardska. Oni rentuju ove 747. Onda... Gde se proizvode vaši štampači, komponente u Hong Kongu, u Kini, po celom svetu i gde se sklapa to, u Americi? Sve kod nas. U Americi se sklapa? Da. A komponente se proizvode po celom svetu? Čekaj, made in America. Naš produkt nosi made in America. Ja mogu da vam kažem samo, nismo mi velika kompanija, ali smo velika, veoma uspešni. Veoma uspješno. Moram da kažem, ali ovo ako me čuje moj sin i moja čerka, daće mi. Mi smo platili ogromnu sumu poreza prošle sedmice. Srećom, američki poreznici ne gledaju ovu emisiju, možete slovo da pričate. Dobro, dobro, ali moram da kažem, samo na neto dobit, malo manje od pola miliona dolara. Jedna firma, 45. Znate, tamo padaju kao muve. Čak se drma i Hewitt & Packard. Ma kako da ne? Tolika recesija je tolika. Ja moram sada da hoću da kažem, kad smo mi ušli u recesiju, mi smo otpustili 17. Ali smo prešli na jedan, mi idemo u stopu sa vremenom, uvek nešto novo, novo, novo. Jer u ovoj, u vremenu tehnologije, ako ti nisi u stopu sa vremenom, vreme će te pregaziti i ostaćeš u prašini. Mi smo išli u stopu sa vremenom. Moj sin je sa ovom ogromnom kompanijom koja pravi srce mašine, to je elektronika, pravi se u Hong Kongu. Mi smo sa njima radili prototipove. Oni naprave, pošalju nama, mi napravimo, taman, završimo, a oni promene nešto, moraš sve iznova. Moraju da se prate nova tehnologija. Sedam puta tako. Međutim, mi smo sada, mi imamo ekskluzivno. Mnoge firme oko nas zaboravili. Propalo. Mi smo duplirali u posljednji. Znači, vi ste ekonomsku krizu prošli sa profitom. Evo kako. Kad je trebalo, kad je trebalo, kad je došlo, jer ima onaj nivo na kome ako stojite nećete propasti, nećete. Mi smo taj nivo na jedan puta otišlo u manjak. Ja sam morao da ubacim iz mojih sredstava 3/4 miliona dolara da firma može da prođe. Prošli smo, sad meni moja deca duguju i oni kažu, sad pre nego što sam potrebno, moja čerka meni kaže, evo tata, kažem, preneću ti 100.000 dolara, metuću na tvoj konta. Znate, to malo... Pa vi ste investitor, moraju da vam vrate pare. Pa moraju. A ne, no mora. Jer pazi, taj novac, ja sam platio taksu na to. A šta radi vaša fondacija, Selak? Vi ste praktično ovde u Srbiji propagatori imena i dela Mihajla Pupina, Tesle. Mladim pronalazačima dodeljujete stipendije, nagrade, kad su svi od njih digli ruke. Kad je Jugoslavija se raspadala. Ja sam bio ovdje u Beogradu i idem ja u Savez pronalazača. Došao tamo, Milan Božić kaže, kad sam Selak, mi propali. Šta? Propade Jugoslavija, propade Savez pronalazača. I ja kaže, mi nemamo od čega da platimo iduću platu. A ja imam u džepu ovdje 12.000 maraka. Ja izvedem, kažem, evo, ovaj Milan, kako je pobožan, prekrsti se, kaže, ovo je nama za 6 meseci. Eto, tako sam ja
eto, a jednim slučajem uletio da spasimo to. Mi smo onda povezali Fondacija Selak, zvanično je ovde registrovana, sa Pupinom. A sa Milanom mi smo obnovili Pupinovu kuću, gde je rođen, Pupinov dom u Idvoru. Mi smo podigli ime Pupina. Znate šta je? Selak je Selak, on je tu. Jedno derište u svoje vreme. Tu je. Ali, da ne zaboravimo ljude koji se u Americi sa dubokim poštovanjem spominju imena. Pupin, ja sam bio sa profesorom Hajdinom i pokojnim Marinčićem, bio sam na Kolumbija univerzitetu. Tamo postoji njegova laboratorija, njegov spomenik. Yes. Ono što bi trebalo, ja skromno izdržavam to, ja sam to sebi zacrto, moja deca su složili se sa tim, mi to izdržavamo. Ono što bi bilo veoma, veoma pohvalno, da otadžbina tome dobrom, poštenome Srbinu podigne spomenik i ako je moguće, muze. Jer gledajte, ako mi zaboravimo one koji su svojim životom, svojim radom, svojim patriotizmom dali nam ime, Selak još nije, uveravam vas, znaju ljudi malo nešto, ali slušajte, Selak pokušava ovde da napravi. Vidjet ćete polako. Ja želim da napravim jedan institut, zdravstveni institut, gde ćemo propagirati borba protiv alkohola, protiv cigarete, protiv droge. Bolji život, tolerantniji život, poštovanje jedan prema drugom. Oprosti. Mi smo ipak deo zapadne civilizacije. Mi smo Slaveni, ja sa ponosom to kažem, ali smo mi deo zapadne civilizacije. Da se ponašamo kao civilizovani ljudi. Ja mojima u Čikagu, kad god idem na radio, ja kažem, poštovanje, tolerancija, trpeljivost, bez mnogo pričanja glupi stvari. A kako se osjećate vi kad se na internetu pojavi, na primjer, neka priča da ste vi i Boris Tadić u nekoj istoj masonskoj loži, da ste deo neke teorije zavere nekih tajnih vladara sveta? Znate šta je? Šta je od toga zapravo istina? Osim moga imena, jednu jedinu reč nisam tu prepoznao. Jedno jedino. Znate, Mladen Selak i masonstvo, znate šta je, to vam je kao, čuo sam o masonima za vreme rata, kada su otvorili masonski dom, tu je negde bio, tu na Vračaru, tu je. Tada sam prvi put čuo, to je, ludorija. A kod nas su ovde u vreme srpske tragedije gdje je prevladale priče i različite teorije zavere, kako masoni sveta, te tajne internacionale su je zaverile protiv Srba i da smo i mi najveći neprijatelj i da zato nama spasa nema. Evo moj odgovor. Pre jedno 4-5 godina našao sam jednu knjigu Istorija pravoslavne crkve, štampana 1892. u Zagrebu ćirilicom. Jedan prota, Rajičić, piše sledeće. Srbi su veoma čudan narod.
ne podnose jedan drugoga. Ne mogu da vide da je jedan bogatiji od njega. Veoma ružno govore jedan drugom, mislim se ja. Jer ovaj živi danas sa nama? Kao da se ništa nije umeđu vrnom promenio, čitav jedan vek. Ništa. Moj apel vama ljudi, vama intelektualcama, vama koji ste u mediji, govorite ljudima. Trpeljivost, poštovanje, respekt jedan prema drugom. Ako vidiš da neko govori neistinu, slušaj, nemoj da mu sipaš prašinu u oči. Pomozi mu da to nadvlada. Nama, pre 3 sedmice, sedim sa Protom Vesinom. Ja kažem njemu, šta je lek ovoj našoj tragediji? Mi u Čikagu davno smo zaključili, mi smo jako duboko pali. Ja kažem, šta je lek ovoj našoj? I on kaže, čika se lak, jedino natrag Bogu i molitvu. To ja kažem svima. Poštovanje jedan drugoga. Kada su Isusa pitali kako da dobije carstvo Božje, on je njima rekao, ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i bližnjeg svojega kao sebe samoga. Dragi moji, ako ja govorim ružno o drugima, šta ja radim time? Jer ja podižem, samo obaram. Blato, mi smo u blatu. Samo pružajući ruke jedan drugome, zagrliti jedan drugoga, pomoći da iz toga mulja. Kad će Srbi da izađu iz blata? Ovo kako bi ja želio kad bi znao. Ja ovo što radim, ja radim. I mene nekome sliko tako kaže, ja sam ona kugla zemaljska koju ne možeš, ja negde tamo ko neki crv pokušavam da. Velika je tuga naša. Velika. Nas je rat, komunizam, rat, ubistvo, doterao da mi nemamo osjećanje ljudskog. Ja sam eto, porodična fondacija, Glas mira, Voice of Peace, committed to human wellness. Nadam se da možeš to. Posvećeno dobrobiti čoveka. Učinit ću koliko mogu. Godine su mnoge, leđa nejaka, godine su teške, zgurila se maka, sećaš se. Jel vam veruje neko da imate 91,5 godina? Na jednoj sednici u Vašingtonu sedimo mi ovako za stolom i jedan gospodin kaže, ajde da vidim ja ko je ovdje najstariji. Čutim ja, ovaj je 75, ovaj 80, jedan kaže, ja sam 87. A dobro, rekao, a šta ćeš reći, ja 91. Ti lažeš, kaže. Ali ovako pred svima, kaže, you're lying. Kažem, I wish I was lying. Ja sam Bogu blagodaran. Slušajte, vidite vi nešto. Samo da vam ovo da vam kažem. Sa kolikim entuzijazmom ja volim moj narod. Volim. Bolno ovde je dubok. Kad mene čovjek zove 2000 milja daleko iz Kalifornije, kaže, mester Selak, jel ti čujem da ideš u Srbiju? Jeli Srbi još uvek ubijaju?
To još uvek govore. Od pre dva meseca, čoveč. Kako bi se ti osjećao? Ajde, ajde, kaži. Jedan put je stvorena crna legenda o nama i ona se jako teško briše. Ona Anama Pur. I ti, pazi, medijalna, mi smo izgubili rat. Medijski rat. Zagreb je odnao pobedu nad nama. Čast, pametni. I Albanci, i muslimani, sve. Svi su odneli pobedu nad nama. Sve. Po ko zna koji put smo svoju nesreću izabrali za svoju sudbinu. Mi kao Srbi smo oduševljeno klicali bolje rat nego pakt. Nismo ni znali u kakvu tragediju ulazi. Ovaj je marširao sa školom u Novom Sadu 27. marta 1941. I vikali smo bolje rat nego pakt. Zaista moram da kažem, nisam ni sanjao u što ćemo ući. Šta se vama lično desilo? Odmah. Kada je 6. aprila bombardovan Beograd, ja sam u školi taman završao Trgovačku akademiju i profesor koji je bio direktor škole kaže nam, deco, rat je počeo, škola se raspusta. Niko ne može dobiti svedočanstvo, jer još je mjesec dana trebalo da završimo. Ako neko preživi, dobit ćete. Ali niko ne zna šta će biti. A, kao u nekom snu, radio sam, školovao sam se, sam sam se školovao, prodavao sam kajzerice na Vojvodininom igralištu, da bi mogu da zaradim za odelo, da mogu i da se školujem. Prethodno vam je kuća na Kordunu izgorela 29. 29. Ostali ste bez igde i čega. Za Uskrs 1929. godine bili smo kod moje babe, kod mamine mame, za Uskrs. Nismo imali gde da se vratimo, gde da spavamo. Sve izgorelo. Ali kuća, štala, svinjac, kokošinjac. Kako ste se našli u Glini, u logoru? A to je, pa, to bi morao da vam kažem, ja sam otišao u Novi Sad, moj brat je preko privrednika otišao u Novi Sad, tamo je završio za trgovačkog pomoćnika i on je mene, kod rodbine od njegove žene, oni su imali pekaru, on me teo, mislio od 11 godina da mogu da počnem da učim zanat, međutim, zakon je bio da nije moglo pre 14 godina i ja sam se našao u Novom Sadu. Kada sam 41. kad je rat izbio, ja sam razmišljajući, moj brat nije bio tu, već je bio u Bosni, kažem, idem ja kod oca, idem tamo u planinu, neće nas tamo niko dirati. Na putu, u Sremskoj Mitrovici. Tu su nas Nemci zarobili, ušli su u Jugoslaviju. Voz je stao tu u Sremskoj Mitrovici i dok smo čekali, na jedan puta dođe hrvatski grb, hrvatska zastava na lokomotivu i viču Nezavisna država Hrvatska. Posle 3 sata krenuli smo odatle prema Glini. Caprag pa Glina. A pruga je bila presečena i tako da smo stali u selu, ne mogu tačno da se setim, ali jedno selo ispred Capraga. Tu smo stali i bili smo 3 dana dok nisu popravili tu prugu. I tu sam osetio prvi put. Ustaše su došli i po fizonomiji izlazi ti napolje. Tu su mi tada, nažalost, ja sam ponovo u mom jednom koferu Novosadsku pravdu, koja je izdala sliku kralja Petra za 27. mart.
kad su to videli, kaže, evo ga četnik. A nikad u životu nisam... A kako su oni pogađali ko je Srbin, ko je Hrvat? Evo, kažem čoveče, izgleda mi po fizionomiji. Tako da smo tu, iz toga Kapela Batrina, sad sam se setio celo, Kapela Batrina. Odatle smo pešice išli do Slavonske Požege. Tamo smo prenoćili u konjušnici, vojna konjušnica. I odatle naišao sam na ljude, tako da su nas tu upustili i vozom u Caprag, iz Capraga u Glinu, tako da sam stigao posle 4 ili 5 dana. Stigao sam kod mog oca u Bosansku Bojnu. Kad su vas ustaše uhapsili? Onoga momenta kad sam ja došao tamo, moj brat je bio već se smestio tamo, imao je radio. Jedan radio na bateriju. I mi smo slušali šta se događa. Jednoga dana samo su došli iz Vrnograša. Došli su, da li su muslimani, da li su Hrvati, ustaše, i odveli su moga brata. Moj brat je bio 12 godina stariji od mene. I kad su njega odveli, na jedan puta došla je vest, došao je čovjek, kaže, brzo donosite radio u Vrnograš. Ja, moj Pera je bio tamo i on njima kaže, pa ljudi, zašto bi uzimati radio? A čovjek njemu kaže, pazi, kaže, imam samo jedan metak u ovoj puši. Kaže, ne vrediš ovoga metka. Tako da, tu smo osjetili prvo. Posle izvesnog vremena, ja sam dobio poziv da idem u Hrvatsku vojsku. A to je bilo, ja sam u maju sam stigao u Bojnu. To je bilo negde početkom juna. Mislim da je negde u polovinom juna Nemačka je objavila rat Sovjetskom savezu. Hrvatska je također objavila rat Sovjetskom savezu. Onda su nas pokupili za Hrvatsku vojsku. Odveli su nas do Topuskoga. Topusko to je na kordonu, na Baniji. I u Topuskom su nas podelili Hrvate u jednu stranu, Srbe na drugu. Odatle su nas Srbe u furgonu prebacili u Jasenovac. U Jasenovcu nije bilo. Bilo je samo jedna stara ciglana, ograđena. Je bilo zatvorenika kad ste vi došli? Samo je bilo nekoliko seljaka tu koje su skupili okolo. A ja kad sam došao, ni krova, ni ništa, mi smo pod vedrim nebom. Tek onda su počeli praviti barake, ali to je tih dana, to se jako polako išlo. Međutim, jednoga dana su dovezli 4 furgona pravoslavnih sveštenika, žena i dece. Onda drugi dan su dovezli iz Vojvodine jevreje, žene, decu i starije ljude. 32 dana sam proveo tamo. Ovo moram da kažem da verovatno prst Boži je bio. Čovek koji je sa mnom u školi bio u Novom Sadu, Hrvat iz Primorja, bio je stražar tu. I on me je jednog jutra donao veknu hleba i dao mi i pustio me napolje. Odatle ja sam krenuo, tek sam sada video da sam otišao samo malo bliže, prešao bi preko Save, jer tu prolazi Sava. Ja sam otišao u drugom pravcu i išao kroz ta hrvatska sela. A još nisu bile počele egzekucije u Jasenovcu? Nije. Nas je u to vreme Crveni krst iz Švajcarske su došli da posete, da vide, jer počeli su praviti barake. Prvi put tu sam video Ante Pavelić, Kvaternik, Stepinac, bili su da posete
na inicijativu ili da se opravdaju pred Crvenim krstom iz Švajcarske, oni su bili tu. Tu sam prvi put video Stepinca, Antu Pavelića i Kvatarnika. I bio je neki sveštenik Draganović. Krunoslav Draganović, koji će kasnije otići yes. u Vatikan. On je bio tada tu sa njima. A je se znalo da će to postati najveći logor smrti u Drugom svjetskom ratu, da će početi egzekucije Srba, Jevreja, svih? To niko ni sanjao nije. Šta su oni govorili, šta prave? Oni su kazali, mi skupljamo četnike. Jer četnici su im bili najveći neprijatelji. Istinu govoreći, ja nisam smatao to, u školi ja sam znao nešto o socijalizmu. Nešto, ja sam kao đak imao sam Ustav Sovjetskog saveza. To je bilo naš profesor srpskog jezika koji je bio socijalista. To ja sad kažem socijalista, te dane ja to nisam znao. On je otišao u Španiju, jer je u Španiji buktala revolucija. On je vratio se posle 3 mjeseca bez noge. I onda sam tek mogao da vidim da se tu šta rat znači. On je došao iz Španije. U Španiji je takozvana falanga. I interbrigadisti komunisti. Jeste. Kao mlad čovjek, bez ikakvog poznavanja, ali gledajući, učeći od ovoga profesora, sam znao i naučili smo o pokretu, socijalističko-komunističkom pokretu. I slušajte, dobili smo onu sliku da je to ravnopravnost, bratoljublje, jedinstvo i tako. Eto, to sam iz škole ponao. A jeste znali ko su četnici, ovo što su vas u Jasenovcu optužili da ste svi vi četnici? A jesu oni pretili da će istrebiti Srbe tada? Pazite, ne javno. Kako su oni govorili? Da ste vi tu skupljeni, zašto? Da smo skupljeni jer pokret je tu, četnički pokret, i oni to moraju očistiti. Znate šta, oni nisu, nije se mnogo u logoru govorilo, ali smo dobijali novine, dobijali smo šta je pisalo. Prvi put sam video jedan letak, Beštep sine preko Drine. Onda sam tek vidio da je tu mnogo ozbiljnije nego što smo mi ikada zamišljali. Vi ste vidjeli kuće taj režim da odvede do kakvih sali? Znate šta je, nije to moglo da se predvidi, jer mi nismo znali, nikada nije tako nešto bilo. Ja sam znao kosovske bitke iz narodnih pesama i tako dalje, ali ovo nije... A odnosi Srba i Hrvata pre rata su bili komšijski? Relativno jako dobri. Ja sam u Novom Sadu imao Nemce, Hrvate, Mađare, Srbe u školi sa mnom zajedno. Nikakvi sukobi. Ma kakvi. Vi niste znali u šta će ta ratna strahota da se pretvori? Niko to nije znao. Znači, u ono vreme dok ste vi bili u Jasenovcu, 32 dana, da. Još nije počelo ni ubistva, ni... Znate šta je? Kakva je atmosfera bila? Atmosfera je bila veoma napeta, jer vesti su dolazile, pobijeni su ovi, svi viđeni ljudi u selima su pobijeni. Odvedeno i nije se vratilo. Taj vetar toga šta se događa dolazio. Dok sam bio u Jasenovcu, došli su ljudi i doneli sliku od
Petar Teslić, to je bila ogromna destilana u Sisku, doneli su sliku da su Petru Tesliću izvadili srce živ na stolu, ta slika je došla drugog dana, i izvadili su mu srce i srce mu radi, a on je još bio živ. Onda smo sa ljudima sa kojima sam bio, onda smo tek mogli, imao sam neke sveštenike, imao sam neke učitelje i sa njima smo diskutovali. Kakva zverstva počinje? Onda smo shvatili, ali relativno, šta se događa. Niko nije mogao pretpostaviti šta će se, u što će se to razviti. Neobjašnjivo je da ste vi izašli iz Jasenovca. A ja moram da vam kažem nešto. Prst Boži je bio to. Kako se to desilo? Jeste vjerovali da će da se spasiti? Slušajte. Jeste vi sami kako, sebe prežali bili? Kako možete, kako može jedan mladić od 19 godina, 20 godina, pun života, mi smo tek posle sedmicu dana počeli da skupljamo mrtvac koji su preko noći umrli, jer nije bilo ni krova nadle, ni jedne barake. Kad smo počeli te mrtvace, mi koji smo bili mladi, da skupljamo, onda smo u onom strahu. Ne zna šta sutra donosi, međutim, jedno smo znali, nebo i ograda oko nas, ništa drugo. Ono što smo dobili tu, neke letke, neke novine, što su ljudi koji su skupljani preko dana doneli sa sobom. Eto, to je bilo naša... To je veza sa spoljnim svetom. Jeste. I kako se desilo da vas je Hrvat, prijatelji škole, pustio? Zajedno smo u istom razredu bili. I moram da kažem malo, neka mi oprosti kogod to sluša. On meni je srpskog patrijarha, ja i njemu papu. I tako smo se... To kao džaci. Kao džaci, ali niko to nije zlonamerno. Mi smo to je više ušali. Ušali. Ne, kad kažem psovao, vi znate naš srpski jezik. To nije bilo ono da se bijemo. To je tipično ono srpsko, hrvatsko zavitlavanje. To u Novom Sadu. A znate šta je? Išli smo na izlet na Frušku goru, a vi znate, danju je jako lepo vreme, uveče na Fruškoj gori zakladi. Spavali smo u krilo jedan drugom, jer ono što smo nosili nije bilo dovoljno, hladno je bilo. Tako smo bili blizu. A i posle nekoliko godina vi ste sužanj zatvorenik u Jasenovcu, a on je čuvar. On je uvijek čuvar. Njega su uzeli za čuvara. Je on vama rekao šta će tu biti? Ne. U šta će Jasenovac da se pati? Ne, on je meni donao beknu hleba i dao mi i samo mi kazao gubi se. Ja sam mislio da će mi on posle one šale koje sam, ja sam mislio sad, sve je prolazilo kroz moju glavu, šta će se, šta može da, međutim on je po nečijem nalogu, mislim da je tu viša sila intervenisala. Ja sam izašao ujutro posle 4 sata i možete misliti ona rosa, pantalone u kojima sam tu već se okrezale, cipele već se raspadaju se. Ja sam onda krenuo umjesto da sam prešao, odmah tu otišao od Save i zaobišao i došao dole kod Obrenovca. A jeste znali kud ste poslali? Evo da vam kažem, kad sam išao kroz ta sela, drugi dan idem i od prvi dan svratio sam u jednu kuću i jedna žena, ja ne znam da li je Srpkinja, Hrvatica, prvi put sam spavao u čistoj posteljini. Okupao sam se u koritu,
kod te žene i sutra dan sam se obukao i otišao, dala mi je hleba, dala mi je sira da ponesem uz put. Putovao sam i oni su mi kazali kako ću doći do Same da me ribari prenesu u Srbiju. A drugoga dana, ulazeći u jedno selo, sunce zalazi i ja prolazim kroz jedno brdo malo, brdo ova, a oni su prosekli put i taj put vodi tuda i izvor vode tamo gore i ono, znate kako se napravi, da voda i to curi tamo dole. Ja sam tu se osvežio, sunce na zalasku, ja izlazim gore i na brežuljku nalazim raspeće Isusa Hrista. I ispod njegovih nogu piše, ovo sam učinio za tebe, šta ti činiš za mene? Znate, ja sam tu stao, učio sam u pravoslavnoj veronauci u školi, da je on sin Boži. Istina, ja nikad nisam ispitivo to. U kući moga oca nije se izašlo ujutru da se nije, dok se on nije pomolio Bogu. Međutim, to je bilo ono nominalno poznavanje. Tu sam, pored sunce zalazi i ja gledam 2000 godina je prošlo od ove ličnosti, od smrti ove ličnosti. Ja sam pročitao Kanta, pročitao sam ljude koji su negirali božanstvo. Pročitao sam Tolstoja, pročitao sam ljude sa i protiv. I onda sam sebi zarezao u... Ja moram da se upoznam sa ovim koga svet zove spasitelj sveta. Kud ste dalje krenuo? Dalje sam išao. Sljedećeg dana sam došao do Save i tu su me ribari preneli za Srbiju, kod Obrenovca. I od Obrenovca došao sam u Beograd. Sljedećeg dana sam ušao u, bilo je komesarijat za izbjeglice. U komesarijatu za izbjeglice nađem pokojnoga Tomu Maksimovića. Toma Maksimović je bio direktor fabrike Bata u Borovu. I kad sam ja njemu ispričao šta se, kako sam izašao i kako sam prošao, kako sam video sliku Petra Teslića. Teslić je bio pojam za Hrvatsku, u Hrvatskoj industrija destilane, pilane. Toma Maksimović je mene, zove njegovog jednog prijatelja Iliju Bogdanovića i kaže, Ilija, kaže, slušaj, a Ilija Bogdanović je bio, imao restoran Kolodvor u Zagrebu i pobegao je ispred Ustaša i teo da otvori restoran u Beogradu. I on kaže, znaš šta je, kaže, evo, imam, kaže, ovdje mi je, kaže, jedan mlad čovjek, došao iz Jasenovca, došao iz Hrvatske, kaže, znaš šta je, meni treba zaposlenje za njega. I ne znam šta je Ilija Bogdanović odgovorio, ali uglavnom, kaže meni, znaš šta je, sutra ćeš ti ići u Sokol pekaru, daće ti 200 kajzerica, to ide prodaj, tako da možeš da se obučeš, da se... I zaista, mislim da sam 3 sedmice dobio po 200 kajzerica ujutru, to je još bila 41. Još je bilo i hleba, još je bilo... I gdje ste ih prodavali? Ljudima, na ulici, na ulici. Ja sam jednog dana otišao sam kod Tome Maksimovića u komesarijat, a kaže, slušaj, Ilija Bogdanović otvara restoran na Trazima. Dobro, i ja odem gore na Trazije i nađem se ja. Ilija Bogdanović sad još sa nekim Čačijom, nekoliko
njegovih poznatih, otvarali su ga. Još uvek je bilo živine, bilo jaja, bilo ovo, bilo ono. Tek taj rat je polako stezao. I on meni kaže, znaš šta je, kaže, ti ćeš biti sa mnom, idemo ujutru na pijacu da budemo nabavljači za restoran. Ja sam zaista počeo tu da radim, radio sam kod njega. Ja sam tada je izašlo u politici jedan mali oglas. Hrvatski klub u Beogradu oglašava da Hrvati iz Srbije napravljeni sporazum mogu da idu u Hrvatsku, Srbi iz Hrvatske mogu da idu da se presele u Srbiju. Ja sam to iskoristio i dobijem propusnicu za mog brata koji je ostao, dva brata su mi ostala tamo, ali ovaj stariji koji je bio u Novom Sadu, koji je bio trgovački pomoćnik, ja sam njega, njegovu suprugu, sa ovom propusnicom iz Hrvatskog kluba odem i spakujemo njegove stvari u Glini. Čekajte, vi ste iz Beograda otišli sa propusnicom u NDH ponovo. Ponovo. Gde ste bili u Jasenovcu. Pa da! Gde ste se bojali. Da će opet da vas pošli u Jasenovcu. Slušajte, ta konfuzija, još uvijek je voz išao, prelazio Savu, dolazio u Beograd. I ja sam moga Peru, spakovali njegove stvari. I kad je onaj željezničar blombira vagon sa Perinim stvarima, žena čeka sa istom takvom propusnicom i čovjek kaže, sad smo dobili nalog iz Zagreba, nema više, ne može po tim propusnicama, niko ne može da ide. Šta, vi ste poslednji vozni iz Zagreba stigli u Beograd? Izgubila se samo jedna ručna testera, taj vagon je tako plombiran došao u Beograd. Kad su mrtva tela počela da stigli u Beograd? O, da, evo, gledajte, tu u Beogradu, dok sam radio, moj brat je otvorio mali kafić u Kralja Aleksandra ulici gore na Đermu. I ja sam radio u tom restoranu polako, hrana je, namirnice su polako iščezavale. Nema brašna, nema ovo, nema ono, nema... Počeo su nestašnje. Svakog dana u 4 sata kad sam ja završavao posao, ja sam išao kod mog brata i tamo sam njemu pomagao. Šta se događa tada? Pod krajem 1941. već su borbe počele u Krajini, u Bosni. U Srbiji nije toliko bilo, tamo je bilo drugo. Tamo u Srbiji, u Ukrajini, u Bosni, moj brat, srednji brat, Milan, čiju su ženu i 3 sina zaklali. To se dogodilo 1941. godine. Moja sestra Milica, koja je 4 godine bila starija od mene, je silovana, zatvorena u kuću gde sam ja rođen. Ta kuća koja je napravljena posle izgorene, spalili sa mačkom. Živu su je spalili. Ko je to uradio, da su, ali to su bili ustaše. Ja da ne ulazim u detalje toga. Tada su počeli leševi Savom dolaziti. To su bili, ovako su ruke bile vezane žicom. I na jednom je došlo pozdrav Srbiji. Stotine takvih je doplovilo samo. Je li ste li sahranjivali? Da. Nismo ih vadili. Ja sam prisutovao, ja nisam
nisam mnogo ja sudelovao, međutim tu su bile ove sanitetska služba bila koja je nosila i sahranje. Gde su ih sahranjivali, ja to ne znam. A znali ste već šta se dešava u Hrvatskoj? O, kako da ne. Počela represalije, da su počela masovna ubistva, jasno, teror. Jasno. I su, kako su stizale vesti iz Hrvatske? Slušajte, Srbija je bila okupirana od Nemaca. General Nedić je osnovao srpsku vladu pod, možda ćete se setiti, da u Norveškoj je bila kvislinčka vlada, to je bila tako reći ta kvislinčka vlada, ali Milan Nedić je bio nacionalni čovjek koji je svoju naciju čuvao. Pošten čovjek, međutim, on je održao. Srbija bi bila mnogo više stradala da nije bilo Milana Nedića. Trebalo je da Srbi budu poslati u borbe prema Sibiru, na ruski front, da Srbija bude podeljena. On je ipak spašavao što se spasiti može. Da, apsolutno. Sećam se njegovog lika, onako pun čovek, ali taj je... I se pojavljivo na ulici? Krajem 1941. na jedan puta ja sam bio biciklom u Kralja, u Knez Mihajlovoj ulici. I na jedan puta na Kalemegdanu pucnjava i svet beži, neko viče, uhvatili su komuniste, neko viče ovo, neko viče ono. Sljedećeg dana smo čitali u novinama da je neki Kosmajac koji je bio komunista i sa poverenjem. Međutim, radio je, da li je radio, ja ovo... On je bio policijski agent. Njega su ubili policija, komunista. Policija ga je ubila. Jer on je okrenuo sa jednoga na drugo. To niko od nas ne zna. Ono što smo čitali u novinama sljedećeg dana, ja to samo mogu da kažem. Jedno znam da sam se ja našao sa njegovim bratom posle toga. I on je pričao da je taj njegov brat bio u ćeliji komunističke partije. Ja samo toliko znam dalje, ne znam. Ali tada je na Kalemegdanu, on je ubijeno je još nekoliko osoba. A još jedan detalj, krajem 1941. godine, ja sam došao biciklom na Terazije ujutru, pet obešenih na stubovima ovih električnim stubovima, pet ispod. A je moguće da su obešeni, visili na električnim stubovima, a da su ispod njih, ispred hotela Moskva, ljudi mirno sedeli, pili kafu, piće? Evo da vam kažem. Kako je to zapravo? Čekajte. Ja ću vam dati sliku koja... Koja je vama ostala. Jasno. Ja sam išao od jednog do drugog, gledajući, čitajući imena. Svet je tu bio. Istina je da su svet sedi. To je bilo jutro kad sam ja bio. Da li su ti ljudi bili svesni svega toga, ja to ne znam. Ja jedno znam da ja sam shvatio da je tragedija tu kod nas. I jer je, oni su sve, težinu svega toga su bacili na komuniste. Komunisti su uzročnici toga. Da su Nemci počeli politiku 100 za jednoga zbog pobune komunista u Srbiji. To je ono što smo mi kazali, bolje rat nego pakt. Nažalost,
knez Pavle, ja sam bio sa čerkom kneza Pavla ovde pre nekoliko godina, ona mi je dala relativno dobru sliku. Knez Pavle je bio napravio sporazum sa Nemcima, da Nemci prolaze kao koridor kroz Jugoslaviju, da neće napadati Jugoslaviju. Međutim, da Cvetković, vlada Cvetkovića su odbili, onda je puč sa onim generalom Simovićem. Jeste. I tada je Srbija odbila da sarađuje sa Nemačkom. Kraj 41. u Beogradu niste mogli dobiti kilogram brojnog brašna. Plata jednog radnika je bila, ja mislim, 800 dinara mesečno, a kilogram brojnog brašna je bio 400 dinara. Znači, za platu su radnici mogli da kupe 2 kila brojnog brašna u mesec dana. Šta se dogodilo? Ja mislim da je to početak 42. Otišao sam na Terazije i na jedan puta Terazije blokirano. Legitimaciju, uzeli su legitimaciju od svih nas koji smo bili mlađi, samo su stariji propušteni i kaže sutra kod željezničke stanice. Ja sam se javio sutra dan kod željezničke stanice. Odatle smo nas transportovali u Borski rudnik da se kopa, jer taj Borski rudnik je bio rudnik zlata i bakra. To je bilo francusko vlasništvo, Nemci su to odmah preuzeli. I ja sam otišao tamo pomoću veze jednog inženjera moga, poznanik. Došao sam u vezu da su me namestili, umjesto da idem u jamu, da kopam, ja sam delio hleb radnicima koji su izlazili ujutru u 4 sata iz šahte. I koliko ste ostali u Borskom rudniku? Svega 2 mjeseca. I vratili ste se u Beogradu? 2 mjeseca. Znate šta je? Tada sam se upoznao sa mojom Melanijom i ja lepo sam se snašao sa tim svetom tamo u rudniku, jer je to ipak bio naš svet. Nemci su eksploatisali to, ali je to bio naš svet. Jedna gospođa, ja njoj kažem, rekao, imam devojku u Beogradu, kaže, znaš šta je? Kaže, evo ti, 2 dana ide, kaže, na posao. Ja otišao u Beograd, vratio se natrag, a ona meni kaže, što si došao natrag? Tako da sam ja tako otišao. Nemci nisu imali apsolutnu kontrolu. Tu su kontrolisali naši ljudi. Znači, moglo je da se pobegne? Moglo se pobeći. Moglo se pobeći u šumu, moglo se pobeći kud god hoćeš. Ali je uvek Damoklov mač bio nad glavom svakoga od nas. Ako te uhvate, ode. Ili ćeš otići negde na prirodu da radi, ili ćeš otići u Nemačku na prirodu da radi. Svakoga dana smo slušali, ovi su otišli, oni su otišli, ovaj nema, ovoga nema. Kako vam se desila ljubav u sred rata? Mislim da je to bio jedan od najsrećnijih momenata. 22. februara 1943. godine. Melanija i ja smo se venčali. Venčali smo se u crkvi Svetog Marka. Dan je bio pšeničnog brašna za lek, niste mogli. Moja Melanija i njene sestre su mlele na vodenicu, kafenu vodenicu, mlele su pšenicu da naprave malo kolača. Znači, mlin za kafu... Jeste, mleli da napravimo kolača. Onda sam ja se zaposlio. Nemačka radna jedinica koja je išla za trupama, popravljala mostove, srušene mostove, razorene putove, zvala se organizacija TOT. I ja se zaposlim kod njih. Njima je trebao, oni su
vadili most, Savski most, Brankova ulica, naša vojska je to srušila. Oni su taj most vadili da ga nose, da ga pretope. Ja sam Gnjurcu, neki Radovanović, Gnjurac, je išao ispod vode i oksigenom je sekao pod vodom taj čelik. Ja sam tu u martu 42. godine njemu držao ta creva. A možete misliti Savska Košava, ta Dunavska i Savska Košava, da te odnese. Ali tu sam ja zarađivao 800 dinara mesečno. Međutim, preko organizacije to dobio sam pravo da mogu da idem u Borču da donesem 2 kilograma brašna mesečno. Međutim, znate vi, Srbi su, imao sam toliko možeš sedmično, ali ako ne uzmeš, ostane ti pa druge sedmice. Ja sam nakupio da sam mogao ići 2 puta sedmično da donosim. Moja Melanija je pravila hleb, beli hleb. Sećam se jednog dana, ja odo u pekaru i nosim ja iz pekare i čovjek ide prema meni i kaže, gospodine, samo da pomirišem. Da pomiriše hleb? Hleb, samo da pomirišem. A ja mu odlomim, on prekrsti se čovjek i kaže, gospodine, 3 meseca hleba okusio nisam. Moja Melanija i ja sam, eto, srpska vrština, uspeo sam da radio sam za organizaciju to. Tu su radili naši ljudi, to je bila radna jedinica koja je išla za nemačkim trupama. Desilo se da se vaša supruga porađala na dan oslobođenja Beograda. Bio sam do Smederava prethodnog dana i kamionom dolazim i moja Melanija oprala je prozore u kući, sredila kuć i a mi smo znali ruske trupe su bile već u Banatu, znali smo da su partizani dolaze, mislim da su već bili blizu Obrenovca u ponoć. Melanija bolove. Ruske trupe su sa bočnih ulica dočekale nemačku oklopnu diviziju koja se povlačila od Smedereva, Kralja Aleksandra, preko Đerma, Kralja Aleksandra ulicom, da stignu ovaj most koji još uvek stoji, taj most preko koga ide tramvaj. To su oni doneli iz Nemačke i metnuli ga tu na Savu i preko toga mosta oni su odstupali. Međutim, partizani i Rusi su sa Kalemegdana, kako su ovi kamionom pokušali da prelete preko mosta, oni su i tu pokosili. Tu je Nemaca pobilo. Ne mogu da pomislim koliki je broj. Te noći, moja Melanija, ujutru do 7 sati nije se smjelo izlaziti na boj. Kad je bilo 7 sati, ja brzo idem po babicu i dovedem babicu. Babica je došla i porodila. Međutim, babica, njeni instrumenti su bili prljavi. I Melanija je dobila sepsu. Tako da je se razbolala. Melanija je dobila zapalenje pluća. Prvo vodu u jednom pluću, pa vodu u drugom pluću. A jedan Grk lekar, sin nam je bio, prvi sin se rodio, 4 meseca je živeo, umro je na rukama našim, no, išli smo kod lekara. Umro je od zatvora, mi nismo znali. Dobili smo griz, i Mela ga hranila sa grizom. Dete je dobilo zatvor, tako od toga je umro. Sve je to bilo
ničega normalnoga nije bilo. Kad je lekar, Grk, kad je on došao i on kaže, vaša žena ima zapalenje pluća, njoj treba kalcijum. Nigde u nijednoj apoteci to nije bilo. I meni neko kaže da je jedan apotekar u Pančevu ima i ja na biciklu da idem preko. Ide, ovaj most, ovaj koji je tu na Dunavu, to su Nemci u mjesto mosta koga su naši sluši, oni su taj most dodali. Ja sam tu prešao, tu sam prvi put video da su Rusi, dva ruska vojnika u Banatu, ukrali su živinu od seljaka. A bilo im je strogo naređeno da u Jugoslaviji ne sme biti silovanja, krađe. Streljali su dva vojnika prema onome što sam ja čuo za dve kokoške koje su oni uzeli od seljaka. Otišao sam kod tog apotekara i kazao njemu i pitam ga koliko košta. Ne, kaže, ne košta ništa. Ja sam dobio 12 ampula kalcijuma i dono, kad sam ja dao lekaru, kaže, vaša žena će preživjeti. Istina, Melanija je preživjela. Morali smo da je učimo kako da hoda, jer je toliko bila slaba. Sina smo sahranili i eto, to je naš. Zašto ste rešili da bežite iz Titove Jugoslavije? Ja nisam bio član partije. Nisam iz ličnog ubeđenja. Ono što sam naučio u školi razlikovalo se od onoga što se događalo. Međutim, u te dane vrlo je retko bilo naći nekoga sa nekom školom. Ja sam imao relativno trgovačku akademiju iz Novog Sada, mada nisam, još nisam imao diplomu koju sam dobio kasnije, ali uvijek sam dobro prolazio. Kao izbjeglica iz Jasenovca. Uživao sam sve privilegije. Kad je oslobođenje došlo, i tada sam uživao relativno kao jedan koji je postradao. Međutim, bez partijske knjižice, 48. 49. 50. nije se moglo dobiti zaposlenje. Ja sam izgubio zaposlenje. Nikada u životu pomislio nisam da napustim Jugoslaviju. Ali nikada. Međutim, jednog dana moja tašta meni kaže, Mladena, izgleda mi ovdje nemam života za tebe. Kaže, da tebe bi bilo mnogo bolje da ideš negdje. Znate, na jedan put tako iz vedroga neba. Radio sam povremeno, bili su časopis isto i prodavao oglas. I ovaj čovjek meni kaže, što ti ne bi išao, ja se od detinjstva imao kronično gnojevo zapalenje srednjeg levog uva. Kaže, što ne ideš to da operišeš u Beču? Da ja dobijem sada pasoš, to je bilo 54. Kada dobiješ pasoš, tada se nije mogao dobiti. Kaže, slušaj, ide. A u javnom tužioštvu imao sam prijatelja od našeg otuda iz Korduna, Mića Pavić. Mića Pavić i njegova supruga su bili naši kućni prijatelji. Idem ja da tražim uverenje da nisam pod istragom, da nisam osuđivan i čekam u red. Mića Pavić prolazi, pa kaže, Mladene, šta ti čekaš tu? Prvo čekam za uverenje, pa kaže, valjda ti imaš nekoga ovdje. Kaže, ajde sa mnom. A meni bilo, ljudi čekaju u redu, idem u gore i on kaže njegovoj sekretarici, idi mi donesi uverenje za Mladena. I dok mi sedimo tu, on meni kaže, a šta ćeš sa Melanijom?
a nikom živom rekao nisam da ja hoću da idem iz Zadra. I kad se ona vratila, kaže, idem i donesi za drugaricu sela. Tako da, ja predam, posle tri dana dobijem pasoš. Kao da idete na operaciju? Jeste. I da vam kažem nešto. 20, ja mislim da je 29. novembra 1955. godine, Melanija i ja smo išli na Kolarčev univerzitet, hor armije, hor i orkestar. Izvodili su Mesija od Hendla. Tu je bilo puna sala. Još uvijek imam odsečke tih ulaznica. I Melanija i ja smo uveče gledali to. Sutra dan sam ja seo na voz i otišao za Austriju. Pre nego što sam otišao, mi smo predali za pasoš Melanija da dođe u posetu kod mene. Ja sam se 1. novembra našao na željezničkoj stanici u Beču. Živoga nikoga nema, 1. novembar su svi sveti. Ja gledam sad šta ću. Na Sežani, kada smo voz je stao na Sežani. I ja sada kažem, ja napuštam moju otačbinu. Donosam odluku ako treba da kopam kanalizacije, ali za bolji život. Na Sežani mi je pola srca ostalo. Rastajati se sa svojom otačbinom. Ja ne želim ni najgorem neprijatelju to osjećam. I dok ja stojim tu na peronu, nema žive duše, voz ode dalje. Dolazi čovek, neki Jovanov, bio moj direktor u preduzeću da sam ja radio pre 6-7 godina. Mladene, ti ideš sa mnom, ti ostaješ ovde. Ja kažem, Žarko. Kažem, Žarko. No, kaže, ja sam u Salzburgu. Kaže, ne boj se. Evo, kaže, sad čekam voz, idemo za Salzburg. Tako sam ja u Salzburgu registrovao se da idem za Ameriku. I tako smo došli. Naše dve čerke, Nevenka, Mirjana i Nevenka, su dobile zvanični i seljenički pasoš. Jer znate kako? Te godine, 55. godine, Edvard Carden je potpisao međunarodnu povelju da deca, oni koji se nisu vratili, bez obzira Srbi, Hrvati, koji se nisu vratili u Jugoslaviju, njihova deca imaju pravo da idu kod njih. Moja Mirjana i Nevenka još uvijek imaju pasoš, iseljenički pasoš, sa kojim su one došle u Salzburg. U Salzburgu smo posle 11 meseci, kad su one došle, mi smo dobili američku vizu i otišli za Ameriku. Kako ste ostvarili američki san? Mi kad smo krenuli iz Minhena avionom, možete misliti Melanija u drugom stanju, 9. mesec. Vi letite avionom za mene. I gledajte, i ovi, ako nam daju da idemo avionom i Melanija se porodi, beba ima pravo doživotno fraj da se vozi. Znači, dete koje se rodi u avionu, doživotno džabe kartu u avionu. I ovi tamo koji su službenici u World Council of Churches, hoće i dobijemo. Iz Salzburga idemo u Minhen i mi ulazimo na avion. $5 sam imao kod sebe. Kad smo sišli u New Yorku, Idle Mile se zvao aerodrom, kad smo sišli tamo, dočekali su nas ljudi iz World Council of Churches.
ne znaš nikoga. Međutim, dočekao nas je jedan čovjek koji je znao o nama, naš čovjek, i mi smo odbili da idemo sa ovima, otišli smo sa ovim našim čovjekom. Posle 10 dana Melania od ove lažne bolove da ide u bolnicu. Melania se posle 3 sedmice porodila, dobili smo još jednu čerku. 3 čerke, ne jedan puta. Posle, dok smo bili u Beogradu, Melania dok je dojela, bili smo mirni, mogli smo. Inače, ja sam mislio da će to biti i u New Yorku. Posle 2-2,5 mjeseca Melania meni kaže, ja se ne osjećam dobro. Hodim je kod lekara, lekar kaže, God bless you. Melania u drugom stanju, 4. dete. Posle 7,5 mjeseci rodio nam se sin. Radio sam farbarske poslove. Jer... Šta je, molar ili farbar? Molar. Slušajte, ja sam otišao sa kao vanredni student Beogradskog pravnog fakulteta, bez zanata. A u Americi bez zanata nema. Ljudi koji su otišli sa mnom, primili se nastojničku, to se zove janitorial, janitor. Svi imaju plate velike, ja radio za dolar i po. Međutim, ja sam duboko verovao da hoću da ostanem kao intelektualac, neću da se spuštam, radit ću šta bilo. Tamo sam dobio zaposlenje. Ne, evo recimo, vi ste mogli da budete nastojnik u zgradi i da posle nekog vremena imate stanove, zgrade, da budete rentijer, ali vi ste hteli da budete intelektualac u Americi. Iako to u Americi nikad nije bilo moderno biti intelektualac. Od reči do reči, tako je. Ja sam to sebi zarazao. Kad sam upisao pravo u Beogradu, ja nisam imao pravo po mome školovanju, mogao sam samo ekonomiju, ali sam godinu i pol dana plaćao privatnog profesora koji me učio da prijemni ispit za pravo položio kod doktora, pokojnog doktora Blagojevića, i upisao pravo. I to me je nekako zacrtalo da nisam otišao ni u nastojnike, ni